Dnevni horoskop, 19. dan maja 2024. Ovan, neće sva pitanja biti rešena tako brzo koliko bismo želeli. Budite strpljivi, sigurno će vam trebati, posebno ujutru. Može doći do nesporazuma na poslu, nesuglasica se kolegama i rukovodstvom. Pokušavajući da odbranite svoju tačku gledišta, ponekad govorite veoma oštro i možete uvrediti ljude do kojih vam je stalo. Druga polovina dana je mnogo mirnija od prve i pogodnija je za komunikaciju. Mnogim problemima uspevate da pristupite filozofski i to je ono što vam pomaže da pronađete njihovo rešenje. Posao, ovaj dan je jednostavno stvoren za sastanke. Najverovatnije ćete čak morati da napravite nekoliko poslovnih i ne baš poslovnih datuma zaredom, inače nećete imati vremena, jer vi imate prijatelje, pa bi njih bilo lepo videti. Zdravlje. Ovnovima se ne preporučuje da prave ograničenja u ishrani. Jedite kada vaše telo to zahteva, a jedite i ono što zaista želite, ne razmišljajući o količini, kako biste zadovoljili svoje potrebe za datim proizvodom. Ipak, jedite polako, temeljno žvaćući hranu, samo tada nećete pogrešiti, a hrana će vašem telu doneti samo koristi, a ni trunke štete. Ljubav, ovnovi treba da upamte da njihova upornost danas može izgledati kao upornost ili tvrdoglavost. Najrazumniji postupci i dobra namera neće dati isti efekat ako insistirate na finansijskoj pomoći ili drugoj korisnoj inicijativi. Ne iskušavajte voljenu osobu poslasticama ako je na dijeti. Vik. Povoljan dan za komunikaciju, posebno neformalnu. Lako ćete naći pristup različitim ljudima i ostaviti dobar utisak na mnoge. Moguće je da će neki sastanci koji su se desili danas igrati važnu ulogu u vašem životu. Ponekad vam je dovoljna sitnica, neki beznačajan događaj ili nasumično izgovorene reči da promenite svoje stavove. Druga polovina dana je povoljno vreme za kreativnost. Možete se setiti starog hobija ili raditi nešto sasvim novo. Dobro radite čak i ono što je ranije izgledalo neverovatno teško, dostupno samo nekolicini odabranih. Posao. Nečije želje su da vam pomognu, kako bi izneli ceo posao do kraja, pa se nemojte libiti da ne pružite nešto više od svojih kompetencija vašim saradnicima. Pokušajte da se navikavate da radite i po nekoliko poslova, jer ste dovoljno edukovani u poslu kojim se bavite. Zdravlje. Vežbanje joge ili meditacije će biti od pomoći. Ljubav. Danas se povećavaju šanse za sjajan nezaboravan sastanak za bika ako su spremni da napuste svoje lične stavove i potpuno veruju trenutku. Njihovi partneri treba da rade isto. Ako ljubavnici nemaju vremena da se spretno prilagode okolnostima, srećan trenutak može biti propušten. Blizanci. Povoljan dan za komunikaciju. U stanju ste da zainteresujete i šarmirate mnoge, da privučete na svoju stranu one koji ranije nikoga nisu podržavali. Neki blizanci će imati veoma uticajne saveznike. Zajednički rad nije uvek lak, ali često se zahvaljujući tome otvaraju novi horizonti i stižu predlozi koji vam mogu promeniti život na bolje. Dan je bogat novim prilikama. Morate odlučiti koji ćete koristiti. Slušajte svoju intuiciju, neće biti pogrešno. Dan je uspješan sa finansijske tačke gledišta, verovatni su profitabilni poslovi. Posao, budite fleksibilni i prilagodljivi. Zdravlje, da biste postigli uspeh u poslu i karijeri, ne treba da budete lenji, samo verujte svojoj intuiciji, uložite sve potrebne napore i nikome ne govorite unapred o svojim planovima. Ljubav. Za blizance je sada bolje da se stvari srca ograniče na razgovore, bez preduzimanja odlučnih akcija. Ako je inicijativa voljene osobe odložena, ovo je najverovatnije na bolje. Kada upoznate nekoga, nemojte se zavaravati briljantnim intelektom vaše nove strasti, možda njegove moralne kvalitete zaostaju za njim. Rak. Dan će biti naporan i bit ćete srećni zbog toga. S entuzijazmom ćete se baviti novim zanimljivim stvarima, jer će vam one pružiti priliku da naučite mnogo i upoznate veoma neobične ljude. Putovanja će biti dobra. Nekim rakovima će postati izvor inspiracije, drugima će dati ideje koje žele da sprovedu što pre. Iako ćete imati puno energije, pokušajte da isplanirate dan tako da imate vremena za miran odmor.
Preterani stres može loše uticati i na vaše raspoloženje i na dobrobit. Posao. Danas ne samo rakovi, već i drugi predstavnici znakova treba da završe svoje službene poslove. Stoga je moguće da će oni oko vas podleći opštoj histeriji i pokušati da imaju vremena da reše sva svoja pitanja. Verovatno ćete to moći bolje i brže nego bilo ko drugi, za šta će vas nadređeni sigurno obeležiti. Ako ste dugo sanjali da postanete šef odeljenja ili šef kompanije, onda je vreme da zatražite unapređenje. Sreća je na tvojoj strani. Zdravlje. Ovog dana treba da preispitate svoje stavove o načinu života koji vodite. Pokušajte to učiniti razumno i što nepristrasnije, jer će to najdirektnije uticati na vaše zdravlje. Ljubav. Zvezde danas savjetuju rakove da ne planiraju izlazak po svom ukusu, već da se oslanjaju na okolnosti. Možda će neki hirovi ostati neispunjeni, ali generalno sastanak će biti inspirativan. Moguće je da će opcija koju je predložila sudbina biti bolja od prvobitne ideje. Lav. Pokušajte da ne brinete o malim stvarima na početku dana. Bićete posebno osjetljivi i ranjivi, a možda ćete biti uznemireni zbog stvari koje jednostavno ne biste primetili u drugim okolnostima. Postepeno će se povećavati uticaj povoljnih trendova, podesit ćete se na pozitivno raspoloženje i vidjeti prilike koje ranije niste primetili. Popodne će vam mnoge stvari lako doći. Ovo je dobro vreme za nove početke, možete postići veliki uspeh. Ovaj period će također biti povoljan za komunikaciju. Lako možete pronaći zajednički jezik sa veoma različitim ljudima. Posao. Jedna situacija vas malo mrači ako ne budete umeli da transformišete energiju u korist svog rada. Bićete u prilici da sarađujete sa strancima, ali samo ako se prilagodite situaciji. Ozbiljnijih problema od ovih neće biti. Zdravlje. Danas je dan promjene za lava. Svetli predstavnici znaka su veoma upečatljive prirode. Njihova unutrašnja iskustva potkopavaju zdravlje članova kraljevske porodice, što utiče na njihov izgled. Vaša koža posebno pati. Ljubav. Ovo je dobro vreme da budete sami. Uzgred, neki događaji u životu će verovatno izazvati jak emocionalni stres. I također, vaša unutrašnja energija se još nije iscrpila, divan trenutak da je iskoristite. Internet će pružiti ne samo prijatnu komunikaciju, već i šansu za nešto uzbudljivije. Ako želite da dobijete pozitivan navoj na predstojećem događaju, onda je bolje da tamo ne tražite romantiku. Možda još nije kasno da se ponovo rasplamsa vatra starih osjećanja. Najverovatnije, ozbiljan razgovor je odlična šansa da se sve reši. A ako dođe do sukoba, onda je bolje sve brzo rešiti. O tome kako provoditi vreme sa voljenim osobama treba zajednički razgovarati. Devica, budite odlučni i ne odlažite stvari za kasnije. Mnogo stvari sada dobro radite. Ponekad morate da se potrudite da postignete željene rezultate, ali vas to ne plaši i ne obeshrabruje. Ne morate da delujete sami, naći ćete saveznike i pomagače. Kupovine će biti uspješne, trošite novac sa zadovoljstvom, kupujete stvari koje će vam dugo prijati. Dan je dobar za kućne poslove i rešavanje svakodnevnih pitanja. Možete razgovarati o pitanjima vezanim za popravke ili preseljenje sa svojim najmilijima. Posao. Ne morate da se pidlačite za svaku sitnicu. Kolege su vam odane i ne treba da kvarite pozitivnu atmosferu svojim stavovima koji su ovaj put nepotrebni. Imate više nesvesni pristup da sve mora da bude precizno i tačno, šta i sami sumnjate da je baš lako ispuniti taj kriterijum. Zdravlje. Vaše današnje blagostanje će u potpunosti zavisiti od vašeg raspoloženja. Zato ne preterujte u poslu i izbjegavajte neprijatne ljude koji vas mogu naljutiti. Idite na dijetu, provedite dan posta i pregledajte svoju ishranu. Bolje je da danas ograničite unos soli, ali ne odustajte od slatkiša. Ljubav. Trenutni položaj planete govori da postupci mnogih devica u odnosu na njihovu značajnu drugu u velikoj meri zavise od njihovog emotivnog stanja. Stoga, pokušajte da uskladite svoje raspoloženje ujutru. Ako ste i dalje slobodni, neka komična situacija će vam pomoći da se zbližite sa potencijalnim partnerom. Vaga. Dan je pun događaja.
sve ide dobro, ali težiš više, pa se ljutiš zbog sitnica. Uverite se da vaš bes ne šteti ljudima koji nisu krivi ni za šta. Jutro može biti prilično stresno, tada će se uticaj pozitivnih trendova pojačati. U popodnevnim satima bit će prilika za rešavanje finansijskih problema i uspešne kupovine. Pojavljuju se novi planovi u pogledu studiranja, rada i razvoja poslovanja. Moguće su i ponude saradnje koje nećete želiti da odbijete. Posao, jedna vest će vas obradovati pa bi bilo dobro da se i opustite. Rad ovaj put može da sačeka jer ste se već dovoljno doprineli celoj organizaciji. Moguće da ćete imati odlične saradnike čija će vam pomoć dobro doći. Jedna starija i iskusnija ženska osoba može da vam pomogne u celoj priči. Nemojte se libiti da tražite pomoć. Zdravlje, redovno vežbanje će vam pomoći da se osjećate bolje. Ljubav, u prvoj polovini ovog dana sve u odnosima vage ide po njihovim planovima ili predviđanjima. Kako se veče približava, situacija će se promeniti i moguće je da će vagi na neki način biti potrebna pomoć partnera. Čak će i ponosne i nezavisne vagi shvatiti da im nije lako da se nose bez podrške voljene osobe. Škorpija, ne žurite. Ovo je dobar dan, ali da biste postigli željene rezultate, trebalo bi da budete strpljivi. Ponekad je teško sačekati pravi trenutak, ali ako počnete da delujete pre vremena, izgubit ćete previše truda. Savjeti drugih su često beskorisni i samo zbunjuju, ali vredi poslušati svoju intuiciju. Veče je vreme za sjajne ideje, lake za implementaciju i veoma korisne. Neke škorpije će iznenada shvatiti kako da olakšaju život sebi i svojim najmilijima. Neke stvari mogu da se urade odmah, druge mogu da sačekaju do sutra. Posao, ako vam se ne dopada neki zadatak, popričajte sa adekvatnim ljudima u vezi toga kako bi uspeli da uvidite na čemu ste u celoj priči. Kvalitet vašeg rada zavisi od saradnje sa drugim ljudima u kolektivu. Nemojte sami ishitreno donositi odluke jer nećete tim stavom doprineti nekom višem cilju. Zdravlje, vežbe meditacije i svesnosti mogu vam pomoći. Ljubav, zvezde poručuju škorpionima da danas nije najpogodniji dan za slobodno iskazivanje emocija i ispoljavanje ljubavne inicijative. Ako želite da se podsjetite, pokušajte da to uradite u ispravnom obliku, sposobnost da kontrolišete svoje strasti na ovaj dan vrednuje se više od hrabrosti da ih pustite na slobodu. Strelac, dan će biti povoljan za komunikaciju. Ako već dugo želite da kažete prijateljima o svojim idejama, uradite to sada. Sigurno ćete dobiti podršku, bit će i ljudi voljnih da pomognu u sprovođenju plana. Verovatno će biti uspešnih slučajnosti koje će vam dati zanimljive misli i reći šta da radite u bliskoj budućnosti. Mnogi strelci će postići uspeh u učenju. Biće lako zapamtiti sve što može biti korisno. Čak i ako imate posla sa velikom količinom informacija, ništa nećete zaboraviti ili zbuniti. Posao, sjajna prilika je na dohvat ruke ovaj puta, vi ste skloni da se bavite sitnicama. Ne dopustite sebi takav neuspeh jer aspekti na drugom segmentu govore o tome da bi bilo dobro da čujete još nečije mišljenje, pa da tek onda donosite sud šta je to potrebno da se dodatno uradi ili zaobiđe na poslovnom segmentu. Zdravlje. Danas ćete imati utisak da vam sve ispada iz ruku, a problem može biti zbog nedovoljne količine ugljenih hidrata koje unosite. Bez njih, znate, mozak radi prilično loše. Jedite nešto slatko, ljubav. Ujutru su strelci više skeptici nego romantičari, mnogi od njih su podložni razočaranjima i tajnim strahovima. Veče će ih ponovo pretvoriti u sanjare, ali će nastaviti da kriju svoja osjećanja ako situacija nije pogodna za poverenje. Ali u pravoj atmosferi oni će bukvalno preplaviti partnera emocijama. Jarac. Bez obzira koliko biste želeli da se ponašate na svoj način ignorišući savete i savete drugih, danas bi ipak trebalo da vodite računa o iskustvu drugih. Zahvaljujući njemu ćete brzo završiti stvari i rešiti teška pitanja. Najuočljivije uspehe u svom radu postići će jarčevi koji će dati prednost pouzdanim i proverenim metodama, a smele eksperimente će odložiti do prikladnijeg vremena. Mogući su prilivi gotovine uključujući iz neočekivanih izvora.
ali nisu isključeni neočekivani troškovi. Najčešće će biti povezani sa kupovinom nekih stvari za dom. Posao, tim sa kojim sarađujete ovaj put nije pravi izbor, pa se dobro posavetujete sa osobom za koju smatrate da je ispravna, a to je vaš šef ovaj put. Ponekad se osjećate da ste u nekoj vrsti ćorsukaka. To su trenutni tranziti koji pokreću vašu podsvest na jedan negativni način. Zdravlje, redovne pauze će biti od pomoći. Ljubav, danas zvezde savjetuju jarčeve da ne eskaliraju tenzije i da ne preuzimaju inicijativu, već da na svaki mogući način budu prožeti duhom trenutka i tuđim raspoloženjem. Sudbina je već stvorila preduslove za uzbudljivo poznanstvo ili originalan razvoj romanse, samo treba da sačekate poziv, znak ili signal. Vodolija, očekuje vas plodan i zanimljiv dan. On će doneti nove stvari za koje ćete se prihvatiti sa entuzijazmom. Mogući su sastanci sa starim poznanicima, a bit će šanse da obnovite veze koje su ranije imale važnu ulogu u vašem životu. Uspeh u studijama je verovatan, mnoge vodolije će u hodu shvatiti korisne informacije. Druga polovina dana je pogodna za razgovor o porodičnim stvarima. Biće moguće mirno i konstruktivno razgovarati o mnogim pitanjima koja su ranije izazivala nesuglasice. Čak i oni koji ranije nisu bili zainteresovani za njih će poslušati vaše argumente. Posao, imat ćete dovoljno briga pa se ne savjetuje da se previše angažujete u poslu, naročito u nekoliko poslovnih prilika ovaj put. Na pomolju mogu biti i novi ugovori, ali se ipak savjetuje mali predah pre svake akcije, kako bi što bezbolnije prošli date aspekte koji nisu baš sjajni što se vas tiče. Zdravlje. U današnje vreme, čuvajte se respiratornih infekcija, jer sada postoji veliki rizik da dobijete nešto neprijatno. Bolje je ograničiti kontakt sa bolesnim ljudima, a u međuvremenu svim sredstvima aktivno jačati svoj imunitet. Ljubav. Sada je loše vreme da budete sami sa sobom. Verovatno se ne biste trebali fokusirati na savjetnike, pomoć spolja nije toliko potrebna. Možda je ispravnije da se sada vodite osjećanjima, ona neće naškoditi. A također, ljubav može da bukne tamo gdje niko ne očekuje, čak ni na putu. Veče provedeno van kuće neće doneti samo pozitivan naboj, već i šansu za nešto više. Vreme provedeno sa voljenim osobama neće biti izgubljeno. Očigledno, ovo nije dobro vreme za intimne razgovore, pokušajte da sačekate neko vreme. Spor koji nastane moraće da se rešava korak po korak. Ribe, danas ćete dobiti odgovore na mnoga važna pitanja. Intuicija vam govori kako najbolje da postupite i pomaže vam da donesete ispravne odluke. Moguće su korisna poznanstva i susreti sa zanimljivim neobičnim ljudima, čije savete vredi poslušati. Uspevate da ugodite onima koji nikada ranije nisu voleli nikoga. Brzo se nosite sa kućnim poslovima, dovodite stvari u red, oslobađate se onoga što je postalo nepotrebno ili je jednostavno dosadno. U prošlosti postoje sumnje i brige koje su vas sprečavale da krenete napred. Posao, povoljan dan za aktivan rad i smele odlučne akcije. Lako se nosite sa bilo kojim zadatkom ako ste aktivni u prvoj polovini dana. Neke ribe će dobiti nove i zanimljive zadatke sa kojima će sa velikim zadovoljstvom raditi. Uveče očekujte neobičnu ponudu ili vest. Zdravlje. Danas pokušajte da se ne preopterećujete i ne opterećujete se fizički i emocionalno, posebno kasno popodne. U suprotnom, jednostavno nećete moći da zaspite. Verovatno vredi ojačati svoje živce. Ljubav. Sada je loše vreme da budete sami sa sobom. Pokušajte da odvojite više vremena za svoju porodicu, zahvalnost vas neće naterati da čekate. Očigledno, neki događaji u životu će verovatno izazvati jak odjek u duši. Ljubav može da bukne tamo gdje niko ne očekuje, čak ni na putu. Ako želite da dobijete pozitivan naboj na predstojećem događaju, onda je bolje da ne tražite romantiku tamo. Verovatno je u trenutnoj situaciji bolje da se odvratite i radite kućne poslove. Najverovatnije je poželjno da nagomilane probleme rešavate razgovorom. Blagostanje vaših najmilijih će se postepeno poboljšavati.